izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. I ovog jutra bavimo se nestankom male Danke koja nema više od nedelju dana, a nestala je u Banjskom polju 26. marta. Zato idemo odmah do naše koleginice Danice Canić. Danice, podsjeti kako je izgledala hronologija nestanka male Danke Ilić i šta do sada znamo? Od novih informacija znamo da je izvršena nova pretraga kuća i stanova u Banjskom polju i prema onome što smo mi videli na terenu, to je u najmanju ruku treći krug provere svih stambenih objekata u ovom naselju. Naime, policija je pregledala kako kuće, tako stanove, vikendice, privremene objekte i podrume. Paralelno je nastavljeno prikupljanje podataka od porodice, pre svega od roditelja koji su gotovo svakodnevno u policiji. Takođe su saslušani i članovi familije, bliski, prijatelji, kumovi. Mogu da kažem da je u sklopu istrage pretražena i obližnja divlja deponija koja se nalazi na putu Bor selište. Međutim, nakon što je i ova pretraga završena, nismo dobili neke nove informacije, prosto da je policija došla do nekih novih dokaza. Takođe želim da podsetim da još iščekujemo rezultate snimka koji je zabeležen u Beču. Naime, tamo je jedan državljanin Srbije koji je tamo na privremenom radu zabeležio snimak, kao što je već javnosti poznato. U ceo slučaj se uključila i austrijska policija. Međutim, mi i dalje nemamo potvrdu da li se na tom snimku nalazi mala Danka. Inače, link sa tim snimkom prosleđen je i ostalim Srbima u Beču i stoji poziv da svako ko ima informaciju o devojčici to sve podeli sa policijom. Interpol je raspisao žutu poternicu za nestalim licima, tako da je pretraga se širi na brojne države, znači osim srpske policije, sada znamo da učestvuje austrijska policija, rumunska policija, a takođe znamo i da je Crna Gora uputila apel svojim sugrađanima da podele eventualno informacije koje imaju o nestaloj devojčici. Jednostavno, pretraga se širi osim na okolne države i na celu Srbiju. I ono što je, želim sada da kažem, da smo u devetom danu potrage. Ako se malo vratimo na sam početak, setit ćemo se da su osim policije još prve večeri u pretrazi terena učestvovali i sami meštani. Bilo je dirljivo stvarno koliko su se oni trudili da obiđu taj zahtevan teren i postojala je nada da će dete biti pronađeno već te prve večeri. Međutim, nažalost, evo nas u devetom danu i dalje nemamo nikakvu zvaničnu informaciju iz MUP-a gde je devojčica nestala i prosto kakva je njena sudbina. Sve se dogodilo u nekoliko minuta, a pretraga i dalje traje bez nekih validnih informacija iz MUP-a koji bi nam jasno stavile do znanja gde bi devojčica sada mogla biti. Jednostavno, za sada je sve to jedna velika misterija, mogu reći. Hvala. Zahvaljujemo se Mileni Antić. Specijalno za ovaj rezime važno je bilo da čujemo, Danice Canić, pardon, važno je bilo da čujemo ovaj rezime šta se sve dešavalo u proteklih devet dana. A deveti je dan potrage za dvogodišnjom Dankom Ilić, koja je nestala u Banjskom polju kod Bora. Šta znamo do ovog trenutka? Na koji način se dolazi do sadržaja izbrisanih poruka i istorije pretraživanja? U kakvom stanju može biti devojčica u slučaju da se ispostavi da je zaista ona na snimku koji proverava austrijska policija, a koji je nastao u Beču? U međuvremenu, od portparola Bečke policije mogli smo da čujemo da se istraga intenzivno sprovodi i da kriminalističko odeljenje dobro napreduje. Rekao je i da je ne mogu da stopostotno sa sigurnošću kažu da li je na snimku nestala devojčica i negirao je navode koji tvrde suprotno. Kako su mediji preneli, on je naveo i da policija još uvek pokušava da potvrdi identitet devojčice na snimku uz pomoć dostupne tehnologije.
Tim povodom naših gosti ovog jutra su gospodin Vojislav Rodić, IT stručnjak, i gospođa Radmila Vulić-Bojović, klinički psiholog, i Nikola Novak, kriminalista i poligrafista, koji će nam se uključiti nešto kasnije. Dobro jutro i dobrodošli ujutro na Blic. Gospođo Vulić-Bojović, evo na videu usnimljenom videli smo i čuli šta kaže portparol Bečke policije vezano za ovaj snimak. I sad ako se vodimo time, recimo da postoji mogućnost da je to zaista devojčica o kojoj se traga već deveti dan, u kakvom stanju je devojčica sada u tom slučaju i da li je ona uopšte svesna šta se dešava? I mislim, dete tog uzrasta koji ima nepune dve godine, koji su njeni prirodni nagoni? Da li je to da traži majku? Možete li da nam pojasnite malo? Za početak, jako je teško davati bilo kakvu procenu, imajući u vidu da ja to dete ne poznajem i da ne znam ništa o njoj u nekom kontekstu, kako se ona do sada i uobičajeno ponašala. Ali njen uzrast je vrlo nizak, ona znači ima manje od dve godine. Ona po svojoj prirodi ili svako dete od tog kalendarskog uzrasta traži neku vrstu sigurnosti. Prvo, naravno, sigurnosti poznatog okruženja. Dakle, kao što ste vi rekli, majke ili roditelja, ljudi koje poznaje. Ali ukoliko je dete okruženo ljudima koje ne poznaje, a ima neku, kako da kažem, ipak razvijeno osnovno poverenje u odnosu na ljude. Dakle, nije imalo neka negativna iskustva ranije u ranom razvoju. Ono može da bude umireno na relativno dobar način, kao što recimo deca koju ostavljate u vrtiću, jeli, mogu da se umire zato što znaju da će nekad tamo mama i tata doći po njih. Neka deca se jako bune kada idu u vrtić i to je ono što mi zovemo u psihologiji tim nekim osnovnim vezivanjem koje se razlikuje, može biti sigurno i nesigurno. Da odgovorim konkretno na vaše pitanje, mi ne znamo u kakvom je stanju to dete, ono može biti sasvim okej, a može biti i vrlo uznemireno. A da li može da stekne poverenje za kratko vreme u odnosu na potpuno u tom trenutku nepoznate osobe koje bi srela? Zbog jako niskog kalendarskog uzrasta ja mogu da kažem da. Zato što da je ona malo starija, tada bi njena potreba za poznatošću i sigurnošću bila još veća, pa bi samim tim bilo teže da uspostavi za kratko vreme bilo kakav odnos sa nekim koga ne poznaje ili sa kojim nema životnu rutinu. Pošto je stvarno jako mala, ukoliko redovno jede, ima igračke, mislim, to važi za bilo koje dete. Ja zaista ne znam šta se sa ovim detetom desilo ili šta se dešava, ali ako su njene osnovne potrebe zadovoljene, ona može da bude relativno mirna i stabilna. Gospodine Rodiću, možete nam objasnite, pošto je u toku veštačenje, ili tako smo čuli, veštačenje telefona majke Danke Ilić, šta sve zapravo može da se izbriše iz telefona i da li je to trajno? Pozivi, poruke, šta možemo da saznamo na taj način veštačenjem? Pojam brisanja na digitalnim uređajima nije ono što mi podrazumevamo, nešto smo obrisali i toga više nema. A i to da se prisjetimo kad smo pisali na papiru pa obrišemo gumicom, pa onda neko dođe pa onako olovkom prešrafira pa se pojavi tekst. Ili iscepate taj list, a onda je ostao otisak ispod. Kada se neki sadržaj obriše na digitalnom uređaju, telefonu, računaru, svejedno, najčešće, ako pogledamo fotografije, one najčešće se samo premeste u drugu fiokicu gde su obrisane fotografije. Ako ništa ne uradite, posle 30 dana će biti stvarno obrisane. Zašto pokazujem ovako stvarno? Zato što brisanje ne znači da će taj sadržaj nestati, nego će prostor koji je taj sadržaj zauzimao biti označen kao slobodan. Što znači da veštak može da i posle 30 dana... Apsolutno. Ne sad, ovo oko 30 dana. Vi možete, kad obrišete nešto, vi možete odmah na računaru odete onaj trash folder, gde je sve što ste brisali u posljednje vreme, hoćete da oslobodite prostor. I vi kažete isprazni i trash folder, taj prostor je označen kao slobodan za upisivanje novog sadržaja. Koliko dugo će originalni sadržaj biti prisutan, to je sad dinamička stvar, zavisi koliko koristite uređaj i šta će od tog novo oslobođenog prostora biti iskorišćeno za upisivanje novog sadržaja. Drugim rečima, kada se vrši veštačenje, kada forenzičari koji sarađuju sa istražnim organima vrše veštačenje,
oni mogu da povrate sav sadržaj, kakav god da mu je status, da je aktivan ili da je obrisan, i iz toga mogu da pokušaju da sastave, nekad su ti to delovi sadržaja koji su oštećeni, ali mogu da se povrate. Znači i poruke, i fotografije, bilo koji dokument. Pozivi također. Da. Što više vremena prolazi, to će više taj obrisani sadržaj koji je oslobođen biti prikriven novim sadržajem. I zato je uvek bolje što pre uraditi forenzičku analizu uređaja. A koliko je vremena potrebno za povratak informacija koje su izbrisane? Da li... To zavisi od toga koji softver koristite. Znači, pazite, postoji nekoliko načina. Vi možete da radite ono što se zove obično logičko pretraživanje, gde imate saradnju sa vlasnikom, pa ga pitate koji su vam korisničko ime i šifra za ovaj program, koji za ovaj servis, i da onda pregledate što vas neće dovesti do onoga što je obrisano. A onda možete da odgovarajućim softverima koji su dosta skupi i retko ko ih kupuje ovako za privatnu upotrebu, da možete stvarno da ceo sadržaj kompletnog, možemo da zamislimo, to sve baza podataka u kojoj su oni delovi sadržaja koji je prisutan, vidljiv svima, vidljivi korisniku, označeni. Oni koji nisu, ne postoje više veze unutar te baze podataka, ali postoje oni bitovi u memoriji koji mogu da se vrate. Koliko to traje? Možda traje danima. Ima li država, imate li saznanje, ima li država ili ministarstvo policije takve softvere koji mogu da... Prepostavljam da imaju. Mislim, zna se, to je nekoliko proizvođača u svetu veoma poznatih. Dobro. Sad ćemo... Učit ćemo sada u razgovor i Nikolu Novaka, kriminalistu i poligrafistu. Dobro jutro, gospodine Novak. Hvala što govorite za jutro na Blic. Recite nam, kao stručnjak, kada posmatrate sa strane ovaj slučaj, koliko je zapravo izvesno da jedno dete od nepune dve godine nestane bez ikakvog traga? Dobro jutro. Pa ne morate biti stručnjak da bi zaključili su šanse da se tako nešto desi 1 prema milion. Kako nije odlutala ili se izgubila, jasno je da je ili neko tipovo ili okruženje nešto krije. Ova vrsta istrage ili potrage je najzahtevnija u operativnom smislu. Vidite se, cela policija i cela Srbija digla na noge, pa ne možemo da je pronađemo. Znači, mi u našem poslu također nerado prihvatamo ovu vrstu slučaja, jer znamo koliko je to zahtevno i da može potrajati meseci i da se može opet desiti da ne uspete da pronađete osobu. Nikola, videli smo, ispitani su gotovo svi članovi porodice. Otac je podvrgnut poligrafskom testiranju koje je prošao. Majka na poligrafsko testiranje nije mogla da ide jer je u drugom stanju. E sad, sa vaše tačke gledišta, da li su ključne informacije baš ove koje roditelji imaju? Po ovom trenutku mogu samo da kažem da nije slučajnost to što su roditelji toliko puta pozvani u policiju i poligrafski testirani. Policija traži sve analogičnosti i u izjavama svaki detalj koji bi mogao da ukaže na sumnjiv kredibilitet neke osobe bliske nestaloj devojčici, koji bi mogao da ukaže na to da neko tu nešto krije. U ovoj fazi istrage svako je potencijalno i dalje sumičan. A recite nam, koliko je poligraf u stvari verodostojan danas? Da li neko, ako, kako se kaže, prođe poligraf, da se definitivno može utvrditi da govori istinu ili ne? Ili je to samo jedna od metoda koje se koriste u istrazi? Pa poligraf je izuzetno koristan u istrazi kad nemate mnoštvo materijalnih dokaza ili tragova, jer relativno brzo i efikasno možete otkriti da li da se usmerite na neko lice ili da ga eliminišete iz dalje istrage. Sad ovdje imamo majku koja zbog trudnoće... Ne možete nikoga osuditi ili osloboditi samo na osnovu rezultata na poligrafu. Znači, on je deo jedne šire istrage, ali ukoliko imate da se rezultat na poligrafu poklapa sa nekim drugim sumnjivim činjenicama, onda to dobija drugu dimenziju. A što se greške tiče, aparat ne greši, samo poligrafista može loše da konstruiše pitanja, ali test se uvek može ponoviti i jedno lice može biti testirano na poligrafu 1 put dnevno. Sad kad smo već kod toga... I svako ko je punoletan i... Mogu samo da kažem nešto. Svako ko je punoletan i dovoljno inteligentan da razume razliku između laži i istine i dobrog je zdravlja, može da bude testiran uz dobrovoljni pristanak, naravno. Važno je samo da je u fizičkom, psihičkom i emotivnom stanju za testiranje.
Poligraf je najbolje sredstvo za procenu kredibiliteta na svetu i nije slučajno što ga koriste gotovo sve službe sveta. Ukoliko neko nešto krije, poligraf će to pokazati. E sad, recite nam, ko može, a ko ne može da bude podvrgnut poligrafskom testiranju i koliko se tajni može otkriti na poligrafskom testiranju? Možete testirati svako koje, kao što sam rekao, možda razume razliku između istine i laži i u stanju je da se testira. Ne mogu se testirati i u ovom slučaju trudnica se ne može testirati. Ukoliko je trudna, znači ne može, zato što prvo ne možete trudnica da podležete toj vrsti stresa. Drugo, zato što je u drugačijem fiziološkom stanju, znači nije u normalnom fiziološkom stanju, odnosno nema normalne fiziološke reakcije, to je ono što mi gledamo na poligrafu. I treće, iz razloga što ukoliko je poodmakloj trudnoći, ima dva pulsa u svom telu. A to je, znači, kardiokanal vam je totalno neupotrebljiv. Dakle, da, ona svakako ne može biti onda ispitana na poligrafu, ali veštačenje telefona, koliko smatrate da je važno u ovom slučaju? Dakle, telefon majke je u ovom trenutku na veštačenju. Od izuzetne važnosti. To je jedna od prvih metoda koja se primenjuje u svakoj modernoj istrazi. Znači, vi veštačenjem telefona dobijete solidnu psihološku procenu jedne ličnosti. E sad, što se tiče povratka izbrisanih podataka, ukoliko je prošao kratak vremenski period od brisanja do primene forenzike, može se vratiti gotovo sve. Koliko je važno, možete vi, ne znam, sećate terorističkog napada u San Bernardinu, kada je čak i bilo suđenje na Supreme Courtu u Americi između FBI-a i Apple-a, baš oko toga. FBI nije mogao da razbije Apple, ali su se obratili onda Izraelcima koji su to razbili i debelo im naplatili. Izraelci imaju najbolju opremu za to na svetu. I tu opremu mogu da nabave samo ministarstva i samo službe, znači ne može privatno lice da ga nabavi. Naša policija to sigurno ima. Tako da vratit će tu, naći će sigurno svašta. Kako tumačite po vašem mišljenju često ispitivanje svedoka ili ključni svedok u ovom slučaju, pre svega majke i porodice? I da li je to opsežno ispitivanje koji su najbliži podvrgnuti? Jel može da na neki način probudi dodatnu memoriju kod njih, da se sete dodatnih detalja koje možda, recimo, prvobitno nisu mogli? I da li je ključ upravo u tim detaljima kada su ovakvi specifični slučajevi u pitanju? Pa znate šta, ovde nije u pitanju ono što mi zovemo cold case, znači hladan slučaj, nešto se desilo odavno. Znači ovde je sve sveže i nema razloga da se neko ne bi sećao nečega. Mada svaki psiholog zna da memorija nije pouzdana i da na nju utiče mnogo faktora, kao što su stres, emocije, karakter i mnogo toga. Postoji jedan fenomen koji se zove konfabulacija, a znači se ljudi ne sećaju događaja tačnog, nego se sećaju svoje verzije događaja, a rupe između dešavanja popunjavaju svojim maštom i fantazijama. I zbog toga svedoci mogu da pričaju o istom događaju na totalno različite načine. I zbog toga svedočenja nisu često verodostojna na sudu. Recite, test prikrivanja informacija, šta je to i kako se on tačno i kada koristi? To je CIT test, odnosno Concealed Information Test. To je test jedan koji je precizan nekih 99,94%, to vam je kao DNK. I taj test je dokaz na sudovi u nekim državama kao što su Japan. Japanska policija samo taj test primenjuje, isključivo. U Indiji, u američkoj državi, New Mexico i od skoro u Mađarskoj takođe. A postoje preduslovi da bi se taj test izveo, odnosno informacija o detaljima izvršenja krivičnog dela ne sme da procuri u javnost. Znači, moraju znati samo inspektori i izvršilac krivičnog dela. U ovom slučaju nije slučaj. A taj test se bazira na činjenici, znači da će samo izvršilac krivičnog dela znati detalje izvršenja krivičnog dela. I on može se primeni u ovoj situaciji na neke druge načine i verujem da su to ljudi iz ministarstva uradili što se oca tiče. Hvala najlepše, Nikola, na ovom uključenju. Bio je ovo Nikola Novak, kriminalista i poligrafista. Mi nastavljamo razgovor. Gospođo Bulić-Bojović, da li dete od nepune dve godine u ovakvoj situaciji, potencijalno ako je u pitanju neka otmica, da li ima razvijenu dugoročnu memoriju? Da li za ovih desetak dana već polako može da zaboravlja likove iz svog najbližeg okruženja? I šta utiče na to ako je to istina?
Znate kako, memorija je... Sećanje deteta od manje od dve godine je jako kompleksna stvar. Ona možda ne može da vizualizuje u svakom trenutku poznate likove, ali ako bi poznati lik videla ponovo, ona bi ga prepoznala. To imamo i u ličnom iskustvu kada imamo svoju decu ili decu koju posmatramo. Generalno gledano, sećanje malog deteta i uopšte kognitivni aparat malog deteta, a to podrazumeva opažanje, razumevanje onoga šta se dešava, mogućnost da se nešto stavi u neki vremenski sled, mogućnost da se prisetiš nečega je bitno drugačiji nego kod formirane ili odrasle osobe, pa čak i kod nešto starijeg deteta. I ono što je ovde prilično značajan faktor, ono što ja zaista ne znam, ali ona je vrlo verovatno neverbalna ili tek počinje da govori, što je takođe faktor koji značajno utiče na to šta bi ona mogla da reprodukuje u smislu nekog sećanja, za to ste me pitali. Nije samo govor bitan, ona bi mogla možda da je malo starija. Mislim, opet vam kažem, radi se o izuzetno malom detetu, praktično o bebi. Crtež je jako važan. Znate da kada, to ste gledali po filmovima i znamo, da je dečji crtež nekada vrlo moćno sredstvo koje nam pokazuje neke stvari koje, ako dobro se bavimo time i imamo dobar kontakt sa detetom, dosta toga može da nam otkrije. Meni je interesantno ovde, mislim, ja ne znam, stvarno moram da se ogradim o istrazi, apsolutno ništa, ja se time ne bavim. Ja koliko razumem, ovde postoji još jedno dete. Da, kome je majka dala vode i u tih par minuta Danka je nestala. Kako može da se tako malo dete od dve godine tako brzo kreće? Da vam kažem nešto. To je ta situacija sa nestankom deteta, to u pitanju su trenuci. Razne su situacije. Ja ne znam šta se desilo, ne znam ni kako se desilo, ali vrlo je moguće. Znate, tu imate onu situaciju, često je to i po društvenim mrežama sada pričano, kada porodice na plaži, roditelji su tu, bukvalno skrenu pogled i onda deteta više nema, odnosno dete se nađe negde potpuno drugo. To su moguće situacije i to ljudi imaju iskustvo. Imate ljude koji su gubili svoju decu na ulici, ako je puno, bukvalno dovoljno da okrenu glavu i tako dalje. Mi ovde govorimo o malo drugačijoj situaciji gde nigde nikog nema. To je onako nekako vrlo zatvoreno. Vratit ću se samo kratko. Znači, postoji još jedno dete koje je, koliko ja razumem, starije. Ja verujem da su istražni organi nekako i tom detetu posvetili pažnju. Mislim da je vrlo bitno ovo što je, verujem kolega, rekao u nekom trenutku. Znate, deliti informacije iz istrage sa javnošću stvarno nije u interesu ove devojčice. Nadajmo se da je živa i da je negde. Tako da, ja verujem da istražni organi znaju šta rade i da imaju plan, ali mislim da bi i to starije dete trebalo da bude nekako deo nekog ispitivanja. Šta se stvarno desilo? Jer kao što je i rečeno nekoliko puta, mi zaista ne znamo šta se desilo. Još uvek su sve opcije otvorene. Da. Gospodine Rodić, ajte da se vratimo malo na ovaj period, vremenski period za brisanje podataka. Da li je, kada se obrišu podaci, oni mogu da se vrate dan, dva, tri meseca unazad. Da li u tom vraćanju mogu da se vrate svi podaci koji su izbrisani ili delimično? Da to razjasnimo. Po pravilu delimično. Zato kažem, što pre se to uradi, vraćanje podataka, veća mogućnost više da vrati. E sad, tu postoji jedan slučaj kojim se hvali jedna kompanija iz tog sektora. Na jednom Android telefonu vlasnik je podesio da u slučaju pokušaja pogrešnog unošenja šifre, 10 puta za redom, da se telefon potpuno resetuje na fabričko podešavanje. Što bih svakome preporučio, bilo da izgubite, bilo da vam ukradu telefon, ako neko pokušava, barem neće doći do vaših podataka. E onda su oni uzeli takav telefon i uspeli su sa fabrički resetovanog, znači trebalo bi da sve bude stvarno na nuli, da povrate najveći deo podataka. Što nam govori? Što nam govori da... Ako ćemo pravo, nikad se ništa ne briše. Negde postoji. Možda postoji u obloku, možda postoji u backupu na vašem računaru ili u vašem obloku. Zato kada izgubite telefon,
pa kupite novi isti takav, odnosno sa istim operativnim sistemom, unesete vaše podatke i vrati vam se sve iz oblaka, to jest sa sistema računara koje drži proizvođač, gde je kopija vaših podataka. I vi dođete i do svih vaših kontakata, i mailova, i SMS poruka, što vam je u toj situaciji dobrodošlo. A kako može da se prati do koje mere da se locira telefon? Recimo, koliko neko odveo devojčicu? Za razliku od nekadašnjeg vremena, kada smo imali samo fiksne telefone i kada je na kraju žice bio taj telefon, nije mogao da bude nigde drugde. Prvo, operater mobilni, on mora da zna gde ste. Ne mnogo precizno, ali u okviru koje bazne stanice se vi nalazite. I kada se mi krećemo kroz prostor, uvek postoji stalna komunikacija između telefona i baznih stanica. Tamo gde je najbolji signal, gde su 3 ili 4 crtice, vi se vezujete na tu baznu stanicu. Kako izlazite iz dometa pokrivanja te bazne stanice, preuzet će vas sledeća. U toj stalnoj komunikaciji, prema tome, vaš operator mora da zna gde se nalazite, otprilike. Znači, da li ste u krugu koji pokriva jedna bazna stanica. To nije isto kao i GPS koordinata. Ako ste, na primjer, isključili na telefonu... A da, ako je isključeno ako, na telefonu. Ako ste isključili, to se zove privacy on, uključili ste privatnost, znači, nećete biti onako tačno locirani da to bude sa tačnošću od nekoliko metara, ali ne zaboravimo da nam je uvek uključen Wi-Fi i prolazimo kroz grad, pa se povezujemo ili pokušavamo da se povežemo na raznorazne izvore lokalnog bežičnog okruženja koje je par desetina metara i to je isto jedan od podataka. A policija može da dobije, na primjer, sudski nalog pa da vas traži po onom ime i broju, to je jedinstveni broj svakog uređaja, svakog telefona ili digitalnog asistenta. Tako da, u stvari, jedino ako hoćete da se sakrijete ili ako hoćete da sačuvate telefon do pretraživanja, onda izmete ovako nešto. Stavite telefon u ovakvu... Ovo je u stvari Faradayev kaves. Telefon je sada potpuno izolovan. I od mobilnog operatera... Uključen je. Telefon je uključen, dobro. Ali ovo je kao da sam ga isključio. Zašto se ovo radi? Čak i kod, u ovakvim slučajima ne treba gasiti telefon. Ako još uvijek ima baterije, zato što svaka promjena statusa, posle kad ga budete startovali, telefon je stalno u komunikaciji i razne aplikacije na njemu. Sa mobilnim operaterom, sa pružaocima raznih usluga i stalno se nešto dešava. Kad ga stavite ovako, vi ste ga zamrzli u ovom trenutku vremena. I onda možete da izvlačite podatke. To je evo, to je samo jedan od detalja. Ovo je nešto što bi preporučio svakome. Hoćete malo da budete stvarno, imate privatnu konverzaciju, stavite telefon ovako. A to je materijal koji to je... Faradayev kaves, to znamo iz osnovne škole. Znači, potpuno izolovano od svih električnih polja. Prema tome i od vašeg operatora. Dobro. Gospođo Vulić, sad, ovaj slučaj je izazvao veliku, naravno, pažnju. I ljudi su uznemireni svakako i za svoju decu. Kako ovakvi slučajevi utiču na javnost i na ljude i na roditelje? Da vam kažem nešto, već po količini informacija koju dobijamo, imamo po vremenu koje je u medijima izdvojeno za ove stvari, po brzoj reakciji i aktivaciji sistema Pronađi me, jeli, jasno je da je ovo događaj prvog reda i da je to jedna od onih stvari koja mobiliše onako vrlo intenzivna i jaka osjećanja kod svakog čoveka. Mislim, ja mislim da niko, bez obzira da li ima ili nema decu, ne može da ostane, da kažem, nedotaknut sudbinom jednog deteta, šta god da se desilo, ponavljam, koje nema ni nepune 2 godine i koje je, evo, već 9. dan u nekoj vrsti vakuma. Mi ne znamo. Kao da je u Faradayevom kavezu. Mi ne znamo šta se dešava sa njom. I to je duboko uznemirujuće i gađa apsolutno najosnovnije, najbazičnije strahove svakog ljudskog bića. Znate, ono da neko koga volite ili ko vam je drag ili ko je nemoćan, ko nema sposobnost samozaštite, nestane, nema ga i vi ne znate šta se sa njim dešava. To je jedna ozbiljna trauma. Nažalost, na našim prostorima i u našem kontekstu nije jedina u bar u poslednjih godinu dana i doprinosi dubokom uznemirenju svakog čoveka koji iole poseduje
emocionalni aparat koji funkcioniše po ljudskoj meri. Različite su reakcije zaista i na ulici kada vidite roditelje. Razna su stanja emotivna kao reakcija. Šta je to najčešće? Ljudi su uznemireni, ljudi su besni, ljudi su pogođeni, emotivno uplakani, zabrinuti. Šta je to recimo što bi bilo uobičajena reakcija, neka univerzalna reakcija? Pa da vam kažem nešto. Kao reakcija na bilo koju traumu. Mislim, ovo jeste jedna ozbiljna trauma, kao što rekoh, i to je pre svega neko stanje neverice, šoka, onako jedne uznemirenosti, tuge, besa, ako hoćete, gneva, što oni koji bi trebalo da zaštite, jeli to ne rade na dovoljno efikasan način. U isto vreme, mislim da postoji još jedan plan koji bih volela da istaknem. Ja sam porodični terapeut. Znate, porodica može biti najsigurnije, ali i najmanje sigurno mesto gde možete boraviti. U našoj kulturi, u našoj sredini je porodica vrlo često, kako da kažem, idealizovana i mi mislimo da sve je onako kako izgleda. Ja ne kažem da nije u ovom slučaju, niti znam išta o tome. Ali mislim da je vrlo važno razumeti da deca odrastaju u porodicama misleći da je to kako oni odrastaju jedini način kako može, jer oni nemaju alternativu. Moje iskustvo dugogodišnje psihologa, porodičnog terapeuta, jer sam dugo radila u sistemu socijalne zaštite, jeste da vrlo često nije baš sve onako kako se čini na prvi pogled. Tako da ja mislim da i ta spoznaja ljudima stvara jednu vrstu nelagode. Što više o tome govorimo i nekako ljude, ne mogu da kažem informišemo, to više nije stvar informacije, ali prosto budite oprezni. Neka vam bude jasno da ljudi često prave fasadu i da iza toga ne mora da bude nešto dobro. Ne mora da bude ni loše, ali pokazuju nam ono što žele da mi vidimo. Gospodine Rodiću, da li je sad tehnologija i napredak u istoj zapravo nešto što usporava ili ubrzava istragu, s obzirom na to da je druga strana, ukoliko sad tu postoje neki počinioci, također mogu da budu tehnološki spretni? Upravo to. I kad pogledamo rasprostranjenost digitalnih asistenata ili nekad zvanih mobilni telefoni, skoro da ne postoji krivično delo u kome telefon, mobilni telefon, ne igra neku ulogu. Ponekad je čak i sredstvo izvršenja krivičnog dela, a najčešće je to zaštićeni svedok, koji može puno toga da kaže, ako znamo da pročitamo. Naravno, i oni koji ih koriste, ovde, ne mislim da se ovde radi o tome da je neko koristio telefon namerno, nego upravo uobičajeno korišćenje iza toga i iza eventualnih pokušaja brisanja bilo čega, može puno toga da se pronađe. I to je sad pitanje saradnje i uspešnosti forenzičara i istražnih organa. Znači, forenzičari svoje rezultate daju istražnim organima, a oni ih onda tumače u skladu sa time kojim pravcem ide istraga i to će im pomoći da možda preusmere, da obrate veću pažnju na neki detalj koji je bio preskočen. A šta je sa pored mobilnih telefona, sa brisanim podacima, sa laptopova, sa kompjutera, sa tableta? Da li je na isti način se vraćaju podaci izbrisani? Pogotovo, pa još kod onih starih diskova, još lakše. Znači, sve ono što je obrisano je u stvari samo označeno kao prostor koji može da se koristi za novo pisanje. Ali zašto je telefon bitan? Zato što je stalno pored nas. I zato što beleži i naše kretanje, znači kućni desktop ili računar kod kuće ili na poslu. On je stacionaran. Vi ste ga koristili, vi ili neko drugi je sedao na tom mestu. Telefon je stalno maltene u ruci ili u džepu. Svaki čas ga potežemo zbog raznih notifikacija. Da li je bio zemljotres u Aziji ili kako je vreme ovde, kako je kursna lista, najnovije vesti sa raznih portala. Neprestano smo zasuti, ali mi i reagujemo na to. Nešto ćemo da preskočimo, nešto ćemo da pročitamo, nešto ćemo da prokomentarišemo. Čime u stvari svako od nas pravi psihološki profil i telefon u stvari pravi rudnik podataka o svom vlasniku. I to ne je običan rudnik, nego rudnik, ne običan rudnik uglja ili zlata, nego rudnik koji sadrži sve elemente od vodonika do plutonijuma i još je površinski kop.
Eto, ako bi pravili, pošto se vrlo često kaže rudnik podataka, epo, ovo je rudnik koji sadrži sve moguće podatke o vama. A vi niste svesni kakva je kvalitet tih podataka. Pogotovo kada se uzme obzir nekoliko milijardi korisnika. Znači, statistička validnost rezultata o vašem psihološkom profilu je skoro apsolutno tačna. Jer mi više nemamo tajne. Ni pred samim, čak i ono što krijemo pred samim sobom, ne krijemo pred našim ispovednikom, koga nosimo u džepu. Mislite da u ovom slučaju neće ostati nijedna tajna? Ne smem da se izjašnjam po pitanju istrage, ali čini se da se mnogo toga sazna. Tokom vremena, sad je pitanje i vreme, 9 dana je puno za nestanak deteta, da ne kažem otmica, još ne znamo da li je otmica. Hvala vam najljepše na gostovanju u jutru na Blic.